Zahvaljujem Aleksandri, zahvaljujem uvaženim članovima odbora koji obeležavaju zajedno sa nama ove znamenite datume, našim uvaženim kolegama iz Kulturnog centra Novog Sada, uvaženim građanima Novog Sada i naravno posebno pozdravljamo Sedmu silu, vidimo dosta kamera, fotoaparata, novinara, to je jako važno. Ljudi su otputovali, još uvek je radno vreme, tako da ko je fizički tu nije toliko bitno, ali je jako bitno da mediji prenesu širom Srbije vest da smo u Kulturnom centru Novog Sada, a Novi Sad je Evropska prestonica kulture 2021. godine, da smo otvorili izložbu, a to će učiniti naš uvaženi Dalibor Rožić, autor izložbe, gospodin Bojović, da smo otvorili izložbu o jednom od heroja i velikana Prvog svetskog rata, jednom od vojvoda koji su nosioci pobede, slavne pobede naše vojske u Prvom svetskom ratu. Autor današnje izložbe je Bojović, vidite, kao što i vojvode Bojović. Nomen est nomen, u imenu je znak, poklopilo se, neko će pomisliti slučajno, ali retko i malo šta toga se dešava slučajno. Ono što ja želim da kažem danas i to neka bude ključna poruka kada je o Kulturnom centru Novog Sada reč, ovde su dočekani oslobodioci i naše vojskovođe sa apsolutnom radošću i oduševljenjem. Od Miletića pa nadalje Zmaj Jove, da ne navodim i ne kradem vreme, svih znamenitih vojvođanskih Srba, svi su maštali o ujedinjenju sa Srbijom i sa svojom braćom u Srbiji. To je osnovna poruka i u tim koordinatama se krećemo i danas i 24. i 5. novembra kad budemo obeležavali prisajedinjenje i sve ostalo. Sve ostale priče za kratkoročnu i dnevnu upotrebu ne vredi ni pominjati, niti se time baviti. Vojvodina je Srbija, Vojvodina je biser i dragulj jedinstvene Srbije i tako će svakako i ostati. Hvala vam i pozivam medije da pozovu našu decu, naše osnovce, naše srednjoškolce, studente, omladine, penzionere, sve građane, da dođu i da pogledaju fantastičnu izložbu. Priznajem da sam se ja zadržao oko 45 minuta, čitajući pažljivo sve što je na plakatima, odnosno na slikama, i pažljivo gledajući sve slike, iako sam mnogo čitao i kao mladić o vojvodi Bojoviću i ostalim našim vojvodama, ali potrebno je vreme, koncentracija i mir. Mi sredovečni, mi stariji smo to čitali i znamo, mi profesori, mi članovi odbora, direktori, radnici, ali mladi su oni koji treba da se uče i napajaju na ovakvim primerima. To su ljudi koji su proslavili našu državu i naš narod. Zahvaljujući njima i mi danas u slobodi i miru hodamo između ostalog i Novim Sadom. I to se ne sme zaboraviti. Hvala vam.